Wow, pa to je pizza. Izgleda ukusno. Da, ja prva probam. Moja boja je žuta, dakle pizza meni odgovara. Aha, samo što je paradajz na pici moj. Gde je moja pizza? Quentin, uzeo si moju picu? Moram pojesti sav paradajz. Prelepo. I kobasica na pici moje. A sad je moj red. Dajte mi tu picu. Hej, nešto nije u redu. Na pici od zelenog je samo ljuta paprika. Da li moram da je pojedem? O ne. Ne podnosim ljuto. U stvari, znate, to nije loše. Nije mi uopšte ljuto. Sada osjećam. Gorim. Užas. Ovo je bilo jako vruće. Baš smešno. Sada ja mogu probati picu. Postala je potpuno žuta, dakle samo ja je mogu jesti. Želim da probam odmah sve ovako. O, da. To je prelepo. A kako se razvlači ovaj sir? Neverovatno. Ne mogu da se zaustavim. Quentine, tvoje lice. Šta je sa njim? Moje lice više nije crveno. Idemo dalje. Je li to limun? Odvratno. A kod mene avokado. Zanimljivo. Quentin, a šta je kod tebe? Da, baš mi se posrećilo. Imam ceo tanjir sa jagodama. Hoćeš? Ne može. Ni ti isto nećeš dobiti. Ovo je sve samo za mene. O, da, prelepo. Obožavam jagode. Želim pojesti sve to. O, da, blago meni. Ostala je posljednja jagodica i tebe ću pojesti. To je to. A Wendy, ako hoćeš, možeš pojesti ovo. Peteljke su tvoje boje. Šta? Ne, to neću jesti. Ideja. Quentin, šta je tamo? Šta? Ne vidim ništa. Znači, učinilo mi se. Eto, sve sam pojela. Vreme je da probam avokado. Miriše dobro. Pitam se šta je unutra. Treba preseći i pogledati. Kako velika kost. Moram je izvaditi. Gdje je avokado? Evo ga. Ali kako ga skinuti sa noža? Uspelo je. Baš ti hvala. Sad mi je lice prljavo. Zabavno. Bolje da probam polovinu koja nije bila na licu Quentina. Treba mi kašika. Da, sada mogu probati. Pa, ukus nije nikakav. Može da prođe. Dakle, Miley, sad si ti na redu. Zaista? Limun? Šta da radim sa njim? Užasan je. Ali kao što kažu, ako ti život daje limun, napravi limunadu od njega. Treba malo stiskati limun da bi se sok lakše cedio. Gotovo. Limun je dovoljno mehkan. Ostalo je napraviti malu rupu u njemu i iscediti sav sok. Super! Sada imam pravu limunadu. Probat ću je. Moram zamisliti da sam negde na plaži i pijem lep koktel. Lepota. Šta? To uopšte nije lepo. Limunov sok je jako kiseli. Jao, Miley, šta je s tobom? Čekaj, kosa nam više nije šarena. Stvarno? Ali sok više neću piti. Tako mi je drago što ponovo imam svoju lepu kosicu. Crna je moja omiljena boja. A torta je moja omiljena hrana. Kako je to lepo. Wow! Vidi, sad smo i mi obojene. Ja sam roza. To mi je omiljena boja. Ali to nije sve. Izgleda da nas čeka nešto mnogo dobro. Ukrašavat ćemo torte različitim slatkišima. Ja imam crni korneti sa sladolodom, čokoladu i Doritos. Sve ovo obožavam.
Pogledajte kako čokolada liči na zubi dinosaurusa. To je baš moćno. Da, lepota. Odlično mi ide, ali to još nije kraj. Sad ću uzeti Doritos. Ukrasit ću sa njim tortu sa strana. Tako će izgledati brutalno. O, da, divno. Ne mogu da odolim, moram probati. To je jako ljuto. Joj. To je bilo jako smešno. Da si vidjela svoje lice? Dobro, vreme je da ja ukrasim svoj deo torte. Ja imam žvaku Huba Bubu, kuglice i jednoroze od roze čokolade. Mislim da će kuglice odlično izgledati ovdje. O, da, lepota. Ali nešto nedostaje. Tačno. Huba Bubu mogu staviti sa strana. Izgledat će odlično ovdje. Da, jesam rekla. To je prelepo. Ne, uopšte nije. Ok, sad su na redu korneti sa sladoledom. I oni su ljuti, dakle savršeno će se uklopiti u dizajn moje torte. Ovo nije torta, već neko čudovište. Šta? Vidjet ćemo koje čudovište ovdje. O, to je dobra ideja. Jao, Hana, sad imaš rog na čelu. Što? Pa to je cool. Ja imam roza jednoroge i sada baš liči na njih. Ovo? Šta je ovo? Izgleda da je vreme da ukrasimo sljedeći sloj. Ja sam dobila Oreo kolači i slatke lobanje. O, da, to je sve baš u mom stilu. Dakle, lobanje ću zalepiti sa strana. O, ispada baš lepo. O, ne mogu da odolim. Moram probati jedno od njih. Izgleda divno. I ukus je baš dobar. O, oduševljena sam. Hana, hoćeš da probaš jednu lobanju? Neka, hvala. Plašim se lobanja. Sad ću ja staviti nešto sa strana, ali nešto slatko. Naprimjer, ove slatke jagodice. O, da, izgledaju sjajno na moje roze torti. Fuj, to je gadno. Dakle, sad su na redu Oreo kolači. Okrugli su i plitki, dakle, mogu ih staviti ovdje. A jedan kolač ću pokloniti Hani. Eto ti izvoli. Neka, hvala. Previše su mračni. Roze makaronci su mnogo bolji. Sa njima će torta izgledati još bolje. O, to je preslako. Ovo je torta iz mojih snova. Nije loše, ali moje strane izgleda mnogo bolje. Nije tačno. O, još slatkiša. Šta će biti ovaj put? Ovog puta sam i ja dobila mnogo čokolade. Dobro, hajde da ukrasimo posljednji sloj nekako originalno. Predlažem da uradimo to zajedno. Šta misliš? Slažem se. Na donjem sloju ćemo napraviti tablu za šah. To će biti jako slatko. O, da, divno. Wow, pogledaj šta je ispalo. Ovo je pravo kulinarsko remek delo. Svaka nam čast. Dakle, pošto je torta spremna, možemo je pojesti. Hajde da probamo šta smo napravili. Ovo je jako ukusno. Posebno mi se sviđa kombinacija torte i žvake. Mogu čak i balon naduvati. Nancy, pogledaj. Hajde, probaj sa ti. Šta? Zar je stvarno toliko ukusno? Dobro, jedva čekam da probam. O, da, bila si u pravu. To je zaista predivno. Divno. Mnogo mi se sviđa. Ekstra. Hana, probaj moj deo. To je zaista predobro. Jel da? Dobro, sad ću probati. Baš me zanima kakav je ukus. Wow! Ideja sa ovim čokoladicama je bila super. Svaka čast. Da, priznajem, ovo je dobro. Nancy, hoćeš sad da probaš moju tortu?
Naravno, jedva čekam. Prvo ću probati ovu kuglu. Baš je lepa. Iskreno nisam očekivala. O da, i torta je divna. Jao, ne mogu više da čekam. Moram probati drugi sloj. Sigurna sam da je najlepši. Probat ću jagodu i jednoroga. O da, roze čokolade je najlepše na svetu. O da, oduševljena sam. Hana već jede drugi sloj. Znači ja mogu. Imam ovdje kornete i lobanje. Mislim da će to biti odlična kombinacija. Sad ću da probam. O da, znala sam. To je jako ukusno. Misliš li isto što ja? Nećemo se zaustavljati. Poješćemo apsolutno sve. O, blago nama. Da, slažem se. Hajde da pojedemo svaku mrvicu. Jo, kako sam preživela bez ove torte. To je najlepše što sam ikad probala. Nemam reči. Da, slažem se, drugarice. Ne razumem koji ludak je izmislio dijete. Nikad ne bih mogla da odbijem takvu tortu. Prelepa je. Da, ne mogu da se zaustavim. Ni ja isto. To je jako slatko i jako ukusno. O, da. Sad sam se najela. Ne mogu više. Ni ja. Hoću tortu, a brže spremite. Tortu? Zanimljivo. Imam jednu ideju. Prvo ću sastaviti tortu. Moja torta će biti plava. Naneću krem. I izravnati ga. Odlično. A sad ću posuti sve plavim bombonama njorc. O, to je prelepo. Ne mogu da odolim. Moram da probam. Odlično. A sad ću dodati malo više tečne bombone. O, da. Tako je lepa i privlačna. O, da. Pogledajte kako to lepo curi. Divno. Ne mogu da skinem pogled. Ali to nije sve. Ostalo je posuti sve pucketavim bombonama Poprox. Uzet ću ovaj prah rukom i bacati ga u tortu, ovako. Tako će izgledati mnogo lepše. To je to. Oho, Etane, imaš aparat sa žvakama? Da, skloni svoje ruke. Dakle, ukrasit ću svoju tortu žvakama. Treba mi roze žvaka. Da, imat ću lepu roza tortu. Sipat ću žvake u centar. A nekoliko žvaka ću razvaljati oklagijom. Eto, sad imam veliki listić od žvake. Mogu pokriti svu tortu sa njim. Eto, sad je moja torta postala roze. Prelepo. Ostalo je staviti gore malo roze žvake. I zalepiti etiketu Huba Bube. Na kraju malo roza šlaga. I to je to. Ja sam završio. A ja ukrašavam tortu bombonama Maltesers. Odlično. Ubacila sam sve bombone u sredinu, a sada vadim KitKat. Poređat ću ga u krug. Tako će torta izgledati još lepše. Divno. A preko ću sipati mrvice od Oreo kolača. Obožavam Oreo. To je to. Moja torta je spremna. A Lindsay, prijatno. Prijatno, Lindsay. Wow, kako cool. Hoću da probam svaku tortu. Počet ću od ove plave. Izgleda ekstra. I ukus je dobar. Da, sviđa mi se. A sad je na redu roze torta. Oho, unutra
unutra je žvaka? Super! Sad ću da probam. Mogu naduvati balon. To je baš zabavno. Ostalo je probati čokoladnu tortu. Wow, izgleda odlično. A kakav je ukus? Prelepo, obožavam čokoladu. Divno, Marina torte pobedila, čestitam. O, stvarno? Moja torta je najbolja. Hvala, Lindsay. A sada želim kokice. Možete početi? Aha, jasno. Počinjem da spremam. Sipat ću sva zrna u tiganj. Tako je. Odlično. O, tako će se sve razleteti. Moram staviti poklopac. Da, tako je bolje. Sad ću uzeti Snickers. Želim da napravim čokoladne kokice. Treba iseći Snickers na male komade i staviti sve kod kokica. A verujte mi, bit će ukusno. Promešat ću sve. I to je to. Pogledajte kakva lepota. Moje kokice su skoro spremne. Ostalo je sve sipati u kantu. O, da. I ja bih to rado pojela. Dakle, kanta je puna. Stavit ću 2 čokoladice Snickers kao ukras. Lindsay će biti oduševljena. Wow! Etane, ne gledaj u moje kokice. Kreni da kuvaš. Da, upravo si, Mary. Dakle, ja ću napraviti roze kokice. Prvo ću preliti zrna nutelom. Roze naravno. Uvrćem sve u foliju i ostalo je samo ugrejati to sve. Brenner će mi pomoći. O, da. Nekoliko sekundi i to je to. Da vidimo da li sam uspeo da ih obojem u roze. Da, kokice su roze, cool. Probat ću. O, prelepo. Sada stavljam kokice na štapiće. Napravit ću za Lindsay buket od kokica. Pogledajte, baš slatko je ispalo. Lindsay će biti oduševljena. Mabel. Oho. Da, donela sam aparat za kokice. U njemu je najlakše spremiti kokice. Moram ubaciti zrna unutra. Da, toliko će biti dovoljno. I dodat ću žvaku u prahu unutra. Taj prah se pretvara u žvaku u stima. O, cool. Pogledajte. Zabavno. Ali tog nije dovoljno. Treba mi mnogo više praha. O, da. Dakle, dodajem sve kod zrna. A zatim uključujem aparat. Opa, radi. Da, kokice su stvarno plave. Ostalo je samo napuniti kantu i to je to. O, da, kako je lepo ispalo. Jedva čekam da Lindsay proba to. Baš sam se trudila. Oho, buket od kokica. Oduševljena sam. To je baš slatko. Probat ću. Veoma ukusno. Hvala, Etane. Dakle, a šta je ovdje? Opa, plave kokice. Cool. A nikad nisam jela takve. Sviđa mi se ukus. A sad ću probati čokoladne kokice. Obožavam čokoladu. A ne mogu da verujem koliko je to ukusno. Dakle, ko je pobednik? Dajte mi da razmislim. Da, buket mi se najviše dopao. Tu, ja sam najbolji. Devojke, ne brinite. Sada želim limunadu. Spremite mi nešto osvežavajuće. O, super, jedva čekam da počnem. Dakle, treba mi kola. Probat ću je.
O, da, tako je ukusna. Svi vole kolu, zar ne? A sada najzanimljivije. Sipam kolu u kalup u obliku mede. A sada stavljam to u zamrzivač da se zaledi. Sačekat ću i može da se vadi. I led će mi također trebati. Stavljam u čašu led i vadim iz kalupa ledenog medu. O, kako slatko! A njega ću također staviti u čašu. Prelivam sve kolom. To je to. Preslatko. Ubacujem slamku i može da se pije. A meni će trebati Fanta. Sipat ću u čašu. O, pogledajte kakva lepa plava boja. Odlično. A sad ću dodati malo jestivih šljokica. Bezbedne su i često se koriste u kuvanju. O, baš mi se sviđa kako sijaje. Pogledajte. To izgleda magično. O, kako lepo sijaje tvoj koktel. Okej, ne diram. Dakle, na mene red. Uzet ću šećer i sipati ga u tiganj. Zatim dodajem džem od višnje i kuvam to sve. Eto, napravio sam karamel od višnje. Aha, umočit ću čašu unutra. I brzo podići. Wow, napravio sam lepu ukras za čašu. A sad ću napraviti sam koktel. Stavit ću jagode u blender i uključiti ga. Koktel sipam u čašu. I ostalo je sve ukrasiti šlagom i jagodama. Da, tako je. Jagodica i to je to. Alinci, probaj brže. Wow, svi kokteli su super. Hoću da probam prvo ovaj. Baš ukusno. Sve sam popila jer jako volim kolu. A od čega je meda? I on je od kole. Super. A od čega je ukras kod drugog koktela? Pa to je karamel. Super. A kakav je koktel? Prelep je. Sviđa mi se. Ostala je posljednja limunada. A sad ću je probati. Wow, kako sijaji. Mogu to večno gledati. Teško je skinuti pogled sa tako lepote. To je neverovatno ukusno. Ovo je pobednik. Želim još. Da. To, pobjeda je moja. Toliko dugo sam čekala.